ja znam da trebam da pokažem sad emociju, zato što sam sve vrijeme sam bila onako fokus, ja znam, ja hoću da vrisnem, hoću da nekog uhvatim i da ga bacim onako u vazduh i oni sad, mediji koji su mi prilazili, njih hoću da zagledam, jednog sam izljubila pošto je korona i čovjek me gleda, bože budale šta radi, ali ja sam toliko bila svesna da sam ja napravila, ja sam bila svesna u trenutku da sam ja završila, ne bilo samo ono, to je to. I ovaj, da sam ja željela svima to da dam, da te zagnem, te poljubim, da pričamo, da imamo sad, da se zezamo, da jedemo, da pijemo, šta god da bude. Da nisam uspjela posle toga da se nosim. Taj vid emocije uopšte nisam nikad doživjela, jer je sve to, ta euforija 10 dana trajala, to konstantno uzbuđenje. Gdje god se pojavim, neko je uzbuđen, ja sam uzbuđena.